I pozdrav svima ljudi, došli u drugu epizodu na mojem kanalu i ljudi, danas ćemo igrati Pinjata Hunter 3 ljudi. Ova igrica u kojoj ćemo razbijati pinjate, tako da... Opa, pandica, mi smo ljudi već sam ovo igrao i već sam došao jako daleko, već sam riješio 3 pinjate, a ovu pandu nikako da oštetim, tako pa panda je prejaka, ne znam kako ju riješiti. Kupio sam sjekiru koja je nevjerojatna, snažna, jako snažna. Ljudima je jako snažna, ali ne mogu da je uništim, zato što panda ima previše HP-a. Uglavnom, ovo igrici samo uništavate, tako da izrađujete pare i kupite stvari kod ovih likova. Ovo je neka ženica, ona prodaje ruke, vidite kakve sam ruke imao od početka. Jako dobre rukice. Ali sad treba što imam ovu i ovu jedno čekam koju mogu kupiti. Onda sad ćemo se